U okviru predizborne kampanje za republičke i lokalne izbore, predsjednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić boravio je u Bogatiću. Posle srdačnog dočeka koji su Dačiću u novim prostorijama priredili članovi i simpatizeri stranke, u prepunoj sali kulturno-obrazovnog centra Bogatić održana je završna konvencija opštinskog odbora SPS Bogatić, na kojoj su predstavljeni kandidati za odbornike u Skupštini opštine Bogatić. O uspesima u proteklom periodu i očekivanjima na predstojećim izborima prvo je govorio predsjednik opštinskog odbora SPS-a Nenad Beserovac, koji je i nosilac liste socijalista na lokalnim izborima. Ima mnogo razloga koji me uveravaju da ćemo na ovim parlamentarnim izborima ostvariti možda i najbolji rezultat u 21. veku. A jedan od meni, po meni, najvažnijih, što u svakoj situaciji se ponašamo normalno i odgovorno. Što nismo ni lupali u šerpe, ali se nismo ni pelenjali ljudima na glave da im palimo baklje po krovima zgrade. Nismo na besmislenu i isceniran štrajk glađu dela opozicije reagovali na isti način. Nismo u salu Skupštine, Narodne skupštine ulazili da duvamo u pištaljku, unosili gitare ili ne daj Bože kamenje i donji veš. Naši poslanici se u Skupštini Narodne Republike Srbije ponašaju odgovorno. Naši poslanici ne vređaju ni svoje političke protivnike i svakoj temi prilaze potpuno odgovorno i koriste snagu argumenta. I nadam se da će građani prepoznati tu našu normalnost i odlučiti se da nama na ovim izborima daju poverenje. Takođe, kampanja koju vodimo je veoma pitka i nenametljiva, ali sa jasnim i preciznim porukama šta je naš plan, program i kojim putem želimo da Srbija korača u budućnosti. A veličanstveni skup na Tašmajdanu je poslao jasnu poruku koliko nas ima i koliko nas smo jaki. Juni je za nekoliko dana. U nedelju uveče svi tragovi našeg napornog rada u prethodnom mandatnom periodu, ali i tokom ove kampanje će se jasno ocrtati i pokazati. Mi socijalisti, kako god da bude, mi socijalisti uvek stojimo postojano i mi socijalisti služimo narodu. Živeli! Kandidat za narodnog poslanika u Skupštini Srbije, dr. Tijana Pejović, posebno istakla mogućnosti koje program i aktivnosti SPS-a nude mladima i ženama. Mi u Socijalističkoj partiji Srbije ne moramo da se borimo sa predrasudama, jer kod nas se afirmiše i jača uloga žena i uloga mladih. Žene nisu tu samo zato što zakon moraju da popunjavaju određene kvote. Kod nas su žene i tekako poštovane i nalaze se na veoma odgovornim funkcijama u partiji. Dobru budućnost možemo imati samo ako mladima otvorimo perspektivu boljih života. Današnje generacije su racionalne, zato neretko i odlažu zasnivanje porodice jer najčešće nemaju rešene finansijske i stambene uslove. Strah od neizvesnosti je ogroman, a izvesnost prihoda bi, sasvim sam sigurna, ubrzalo tranziciju ka roditeljstvu. Zato zapošljavanje mladih mora da se stavi u vrh svih prioriteta. Jedan od naših glavnih ciljeva mora da bude i da se rad na selu isplati. Poljoprivrednim proizvođačima moramo obezbediti sistem subvencija za garantovanih cena i sigurnog otkupa, a sa druge strane neophodno je smanjiti njihove obaveze prema državi. Samo tako ćemo ih podstaći da žive na selu sa svojim porodicama, jer će upravo od svog rada i znanja moći kvalitetno da žive.
U nadi da će svako socijalističko srce zaigrati od sreće nakon 21. juna, želim vam svima sreću na izborima. Broj 2, samo hrabro i do pobede! Dr. Goran Makunčević, kandidat za narodnog poslanika na listi Socijalističke partije Srbije, istakao je uspeh i rezultate ustanove koje je na čelu, posebno u okolnostima trajanja epidemije koronavirusa, i izrazio veliku zahvalnost svim zaposlenima koji su tom uspehu doprineli. Zahvalnost svim lekarima, medicinskim sestrama, tehničarima, pomoćnom osoblju i vozačima. Napomenuo bih činjenicu da je Dom zdravlja Bogatić i menadžment i krizni štab Doma zdravlja i krizni štab opštine Bogatić uspeo da sačuva građane od ove pošasti od koronavirusa. Zaista sve pohvale činjenicom da na teritoriji opštine Bogatić ni jedan građanin nije inficiran od koronavirusa. Napomenuću samo da Dom zdravlja Bogatić nije procentualno najbolji dom zdravlja, već je Dom zdravlja Bogatić najbolje ocenjena zdravstvena ustanova u Srbiji. Sa 98,64% odličnih ocena. Može se desiti da naša opština ima po prvi put u zadnjih 20 godina narodnog poslanika. Zamoliću predsednika Dačića, bez obzira da li bio narodni poslanik ili ne, da jednostavno izborimo se barem jedna, ili još barem jedna, što kaže sa 200 radnika, firma da dođe u našu opštinu. Činjenica da je Bogatić bogat grad, bogato mesto, ali je bio mnogo bogatiji kada je bila jedna mlinska industrija, kada je bio 1. maj, plastika, pa su naši građani radili pre podne, a popodne išli kući na njive i radili. Tada se malo više imalo nego sada. Zato još jedna molba našem predsedniku da izdejstvuje barem jedna firma da dođe u Bogatić u narednom periodu i da se zaposli i ova i omladina koja je ispred mene. Želim svima sreću i uspjeh i srećno vam bilo 21. Iz dvojke u dvojku. Srećno! Predsjednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić je na kraju izneo svoje uverenje da birači, a posebno u Mačvi, prepoznaju politiku SPS-a kao svoju i da očekuje dobar rezultat i na lokalnim i na parlamentarnim izborima. Postoje neki trenuci u životu kada vam je potrebno neko okrepljenje, neko osveženje, neki impuls. Kad neko izgubi neku veru ili se umori, kad neko ode u banju, a u našem slučaju u politici svako treba iz SPS-a da dođe u Bogatić. Retke su sredine, retke su opštine gde mi imamo ovakvu političku snagu. Ja zaista nemam šta da dodam, ja samo da vam kažem da ste vi srećni što ne dolaze puno funkcioneri iz Beograda da vam kvare ovo. Ja zato i nisam došao ovde, i upravo je i Makunčević i Peserovac kada su spominjali. Ja uvek pominjem Bogatić kao primer. I to ne samo sada kada su oni, nego i ranije kad ste bili, kad je bilo i ovo rukovodstvo pre. Mi smo se uvek ponosili Bogatićem, to su najbolji rezultati. Naša politika, naše ideje, naša koncepcija je postojana. Sa nama nema neizvesnosti, mi znamo šta je država, mi smo patriote, mi imamo majku Srbiju i nikad je nećemo izdati po svim pitanjima. Od Republike Srpske, od pitanja Srba u Hrvatskoj, od pitanja Srba u Crnoj Gori, pitanja napada na Srpsku pravoslavnu crkvu u Crnoj Gori, hapšenja vladika i tako dalje, otimanja svetinja, pitanje Kosova i Metohije, kao što sam i rekao. Koji su oni faktori da oni nas ocenjuju da mogu tako? Oni ne razumeju jednu stvar, oni su zaspali.
Njima su Amerikanci čitali bajku za laku noć. I oni su zaspali i prespavali su sve ovo vreme, a sad kad su se probudili, shvatili su da nemaju više većinu, da nije to više kao što je nekada bilo i da se promenio svet. Uostalom, oni i dan danas slave Clintonov rođendan, kao da nisu čuli da je on pao s vlasti. A kad smo već kod Clintona i ostalih, možemo mi da se s njima rukujemo, možemo mi s njima da razgovaramo, možemo mi s njima da vodimo dijalog, odnosno moramo ako su na nekim funkcijama. Ali jednu stvar duboko da znamo, to je urezano u svakom Srbinu. To su ratni zločinci i nikad nam neće biti braća i prijatelji. Mi se ponosimo svim tim što smo radili u našoj istoriji. U to vreme, u vreme socijalizma, školovala su se deca besplatno. Išlo se, znate, svi su, ja sam dete sa sela, završio sam fakultet sa najvišim ocenama. Došao do ovog mesta, opet, možda ne bih uspeo da nije bilo besplatno školstvo. Jer kako bi se ja školovao da se mora da plaća? Ili besplatno zdravstvena zaštita. Ne može zdravstvena zaštita da bude privilegija bogatih. Vidjeli ste sada kolika je prednost državnog zdravstva i kad je bila korona, državnog zdravstva kod nas i privatnog zdravstva na zapadu i kolika je smrtnost u privatnom zdravstvu, a kolika je u državnom zdravstvu, koliko je zdravstvo u državnim rukama garancija za sigurnost i za javno zdravlje. Ko je od bolesnih od korone otišao u privatnu kliniku neku da se leči? Niko. Vi niste imali koronu, jedino sad ako vam ne donesu u ovoj predizbornoj kampanji. Da budete negativni na koronu, a pozitivni za Srbiju, za srpski narod, da širite tu pozitivnu atmosferu. Mi je veliko zadovoljstvo, mi uvijek predstavljaju da dođem ovde u Bogatić. Ja to nisam baš znao. Nisam se bavio ovim delom Srbije nikada, ono, dok nisam postao predsednik. I dolazio sam, uglavnom sam dolazio kad ste me zvali. Ja nisam ovde došao da držim kampanju. Još jednom ponavljam, vi, ne treba vama niko ovde da dolazi da vam drži predavanje. Vi treba da idete da držite predavanje po Srbiji, kako se to radi. Došao da vam kažem da vas volim. Ko što bi Slobo Milošević rekao, volim ja vas. I da se vidimo posle izbora, znači sad svako nek radi za svoju listu, a od ponedeljka svi na svoja radna mesta i teramo dalje. Idemo za Srbiju, živela Srbija!